Gotovo svaka druga žalba koju dobijamo od korisnika mobilne telefonije odnosi se na velike račune koji dostižu i 50.000 dinara, a nastali su usled prenosa podataka putem takozvanih pametnih telefona. Nataša Vidaković iz Rumenke, koja usluge mobilne telefonije koristi u okviru Telekomovog box paketa, imala je priliku da otkrije koliko je neprijatno kada vam je prva poruka koju vidite ujutru obaveštenje od mobilnog operatera o računu koji ste napravili tokom noći. 25. decembra mi je stigla ujutru poruka da mi je telefon isključen zato što je račun prešao cifru od 25.000. I tu meni nije bilo jasno šta se dešava zato što u okviru box paketa ja za svoj mobilni imam mesečno 500 poruka, 500 besplatnih minuta i 1 GB interneta besplatnog. I nije mi bilo jasno kad sam pre to potrošila, zato što sam pratila koliko sam potrošila u toku meseca i znala sam da je nemoguće da sam napravila 25.000. Ukupan račun koji je Nataša napravila tog meseca je po Telekomovoj evidenciji bio 33.000 dinara. Nataša je smatrala da je to nemoguće, pa je u uverenju da je u pitanju neka greška otišla do poslovnice Telekoma. Nego sam otišla prvo da se raspitam kako je to moguće i šta se desilo, gde su mi rekli na šalteru da sam napravila 25.000 za 28 minuta korištenja interneta na telefonu. I meni to nije bilo jasno i onda mi je dečko za šalterom rekao da mogu da uložim žalbu i ja sam to odmah učinila. Uložila sam žalbu, oni su mi rekli da je žalba u roku od 8 dana, međutim oni su meni za 3 dana, ja mislim, odgovorili, nazvali su mi, rekli su mi da je žalba prihvaćena i da će račun biti smanjen. Kada je račun novi stigao, videla sam da je smanjeno na 1440 dinara. Meni opet nije bilo jasno odakle sad ti 1440, ali nisam htela na to da se žalim. U Telekomu su nam rekli da u Natašinom slučaju nije bilo greške u tarifiranju i da su iznos koji ona mora da plati umanjili na svoju štetu jer brinu o korisnicima i znaju da oni, kada koriste nove usluge i tehnologije poput pametnih telefona i 3G mreže, greškom mogu da naprave veliki račun. U Telekomu ističu da su u rešavanju žalbe posebno imali u vidu činjenicu da Vidakovići koriste box uslugu Telekoma, da je u pitanju prva žalba koju je porodica Vidaković podnela, te da se iz analize prenosa podataka može pretpostaviti da je korisnik napravio slučajnu grešku. Zbog toga su doneli odluku da retarifiraju saobraćaj. Praktično, Telekom je odlučio da Vidakovićima ispostavi račun kao da su oni imali pravo da prenesu veću količinu podataka po povlašćenim cenama. Korisnik je imao 1 GB besplatnog saobraćaja. Korisnik je ostvario veći protok podataka nego što je 1 GB i to je naravno po komercijalnim uslovima tarifirano. Cena prenosa podataka van paketa je naravno skuplja po logici stvari nego u samom paketu i mi smo želi da ukažemo porodici Vidaković da je nakon izlaska iz tog 1 GB optimalno za njih bilo da kupe data tarifni dodatak. I tarifirali smo im taj račun, trudeći se da učinimo bukvalno jedan dodatni napor, kako bi im pokazali da i veću količinu podataka mogu da potroše za manje novca ukoliko koriste data tarifne dodatke. Znači nije bilo grešaka u tarifiranju, nego bukvalno gledajući konkretnu situaciju bila je naša želja da izađemo korisniku u susret, a sve u cilju jedne praktične edukacije korisnika. Nažalost, kako nam je Nataša rekla, ta Telekomova želja njoj nije na pravi način preneta, pa je ona stekla potpuno drugačiji utisak. Prvo se to desilo da su me nazvali telefonom, da su mi rekli da je žalba prihvaćena i da će račun biti smanjen. Zašto, kako, to mi nisu ništa rekli. Telekomovi službenici Nataši nisu preneli tačno obrazloženje zbog čega joj je oprošteno preko 25.000 dinara duga. Sve bi ostalo na tome da se Nataša samo par meseci kasnije nije ponovo našla u sličnoj situaciji. Kada sam ponovo otišla u Suboticu, onda sam ja proverila račun
i videla da je na kraju dana, ja sam došla negde oko 3 popodne u Suboticu, na kraju dana kad sam pred spavanje sam imala 9.000. Kako to da se desi oba puta u Subotici? Ja stvarno ne znam. Ja stvarno ne znam. Ja sam to njih pitala. Oba puta samo u Subotici, pre toga i posle toga, nikakvih problema nisam imala. Nataša tvrdi da je, nakon što je uočila da opet dolazi do nekog čudnog prenosa podataka, nešto posle 20 časova tog dana odmah reagovala. Ja sam ugasila to veče telefon i kad sam se ujutru probudila, tačnije kad sam ugasila telefon bilo je 3000 uveče kad sam legla, a ujutru kad sam se probudila bilo je 9000. I mi je sad bilo jasno kako sad 3000, kako 9000, ali ajde, posle su mi objasnili da obrada podataka traje. Na Natašinom listingu se zaista vidi da spornog dana, nakon prenosa podataka u 20 časova i 13 minuta, telefon nije korišćen sve do nešto pre 1 čas posle ponoći, kada je i ostvaren najveći prenos podataka. Nataša tvrdi da je u to vreme telefon bio ugašen i da ju je Telekom netačno zadužio za oko 11.000 dinara za navodno prenesenih oko 650 megabajta. Međutim, u Telekomu tvrdi da u ovom slučaju nije došlo do kašnjenja u obradi podataka o korišćenju telefona i da je broj situacija kada dolazi do kašnjenja u obradi veoma limitiran i mahom je vezan za roaming, a da je saobraćaj koji je prikazan na Natašinom listingu zaista i napravljen. U ovakvim slučajevima postavlja se pitanje kako korisnici mobilnih telefona mogu da budu sigurni da je račun koji su dobili zaista tačan i da mobilni operateri nisu preduzeli, da tako kažemo, neke nečasne radnje, slično najvećim bankama u Evropi koje su nameštale kamatne stope. Ratelu, državnoj agenciji koja nadzire i rad mobilnih operatera, obratili smo se pitanjem da li i kako oni kontrolišu softver i sisteme koje mobilni operateri koriste za merenje dužine razgovora i da li su ti sistemi proizvedeni tako da obezbede korisnicima dobijanje tačnih računa. Pa nema mnogo proizvođača tako složenih sistema za merenje saobraćaja i za tarifiranje. To uglavnom rade vrlo renomirani svetski proizvođači i naši operatori kao i drugi svetski operatori kupuju ta sistemska rešenja koja su u trenutku nabavke najsavremenija i koja su atestirana u zemljama proizvodnje, znači imaju sertifikate i o tome se vodi račun. Po starom zakonu o telekomunikacijama i RATEL je mogao da radi sertifikaciju, međutim, zakon o elektronskim komunikacijama je tu nadležnost ukinuo. U ovoj agenciji su nam objasnili i sa kojim bi se preprekama RATEL suočio ukoliko bi hteo da uvede sistem za praćenje tačnosti ispostavljenih računa. Suočio bi se sa problemom resursa, i ljudskih i tehničkih. Jer znate da prema posljednjem izveštaju RATEL-ovom u Srbiji postoji više od 9 miliona aktivnih SIM kartica. Saobraćaj prošle godine bio više od 11 milijardi minuta odlaznog poziva. Znači, to ne može da se prati stalno. Na kraju izgleda da smo mi, kao korisnici, dovedeni u prilično nezgodnu situaciju, jer sudovi u Srbiji uzimaju račune mobilnih operatera kao verodostojne isprave, dok mi, sa druge strane, nemamo način da te račune osporimo zbog toga što se, po pravilu, svi žalimo na obračun tek kada je obračunski period završen, a tada ne postoji način da se nezavisno izmeri ostvareni saobraćaj, pa samim tim ni da se proveri tačnost računa. U praksi, nama suštinski ostaje da se nadamo da mobilni operateri rade tačno i pošteno, a u Telekomu kažu da niko nema razloga da sumnja u njihove račune, niti u softver koji oni koriste. Softver koji koristi Telekom Srbija koriste istovremeno i najveći telekomunikacioni operateri, najveći igrači na telekomunikacionom tržištu u celoj Evropi, pa mogu reći i u svetu, tako da ne bi trebalo imati nikakve dileme kada su u pitanju softveri koje koristi Telekom Srbija. Da je softver i sistem za tarifiranje koji Telekom koristi sličan onima koje koriste i mobilni operateri na zapadu, potvrdilo nam je i par radnika Telekoma sa kojima imamo neformalnu komunikaciju, ali to će korisnike poput Nataše teško uveriti da je račun koji je ona dobila
bila tačan. Kako nam je Nataša rekla, ona ne veruje u tačnost računa, jer se dešavalo i da Telekom nije zabeležio sve trenutke kada je ona koristila internet. Na listingu ne postoji podatak da sam koristila internet u vreme kad ja znam 100% da sam ga koristila, ne da znam, nego imam dokaz da sam ga koristila. Jer sam pričala preko Skype-a i na Skype-u postoji tačno vreme kada je počeo i kad se završio razgovor i koliko je, u stvari koliko je on trajao. Znači, ja imam, na Skype-u piše lepo da sam pričala u jednom vremenskom periodu, to veče, ali na listingu tog podatka nema. Stavno ne piše da sam uopšte koristila internet u to vreme. A kako je, ako bi oni recimo rekli da ste vi to koristili wireless za Skype, pa zato to... Ne postoji wireless. U toj kući u kojoj sam se ja nalazila u Subotici nema nijedan wireless. Da bi se zaštitila od velikih računa, Nataša se potrudila da nađe rešenje tako što bi, nezavisno od Telekoma, i sama pratila koliki promet podataka ona i njen telefon prave. Ja sam posle toga našla na internetu program za moj telefon koji je u stvari brojač potrošnje interneta preko telefona. To je legalan program skinut sa iPhone-ovog App Store-a i ja imam sliku kao dokaz da sam u martu mesecu potrošila 483 MB, a imam slobodno 1000, znači besplatnih imam 1000, a na serveru je mi je pisalo da imam 0 slobodnih gigabajta. Međutim, u Telekomu ističu da ti programi nisu pouzdani. Najtačnu informaciju korisnici mogu dobiti korišćenjem našeg USSD menija, odnosno pozivom USSD koda, i to je jedina tačna i ažurna informacija. I ona daje korisnicima precizan uvid u to koliko minuta SMS poruka i megabajta za prenos podataka imaju u okviru svog paketa u tom trenutku. Korišćenjem svih drugih aplikacija koje nemaju nikakve licence, to su praktično no name aplikacije, nije u nadležnosti i odgovornosti Telekoma Srbije. Nažalost, programi za merenje prenosa podataka ne mogu da nas zaštite od velikih računa. Postoji samo jedan siguran način da koristimo internet putem mobilne telefonije i da budemo sigurni da nećemo dobiti velike račune, a to je da koristimo pakete koji imaju neograničen protok podataka. U svim ostalim slučajevima rizikujemo da se nađemo u situaciji sličnoj Natašinoj, to jest da je moguće da bi nam stizali računi i od preko 50.000 dinara i da bi tada samo od dobre volje mobilnog operatera zavisilo da li će nam oprostiti dug. Srećom po Natašu, Telekom joj je suštinski oprostio prvi veliki dug, iako to nije morao da uradi, jer bi Nataši bilo nemoguće da na sudu dokaže da nije zaista napravila račun od 35.000 dinara.